može. Ajmo da idemo. Može. A vidi, teta. Jaše. Konja. Konja. Bravo. Bravo. Pusti. Šta? Tako je. Bravo. Ajde. Bravo. Pusti, pusti. A vidi ovo. Jao, stavi tu, vidi. Tu je Fifi. Deda. Buši. Je, bravo. A Ana, šta kaže Ana? Je. Šta kaže Ana? Je. Šta, pusti Fifi. Ajde dalje. Šta piše tu? Plava, bravo. Ajde dalje. Ajde, pročitaj. Slovo po slovu, ajde. Roza, jeste. Ajde dalje. Nie? Bravo! Bravo! Ajde, napravi selo. Ajde. Oko. Odlično. Sročena reč je oko. Kako se piše reč džak? Dž. Nastavi. A. Nastavi. K. Dž. A. K. Odlično. Sročena reč je Džaka. džak. Kako se piše reč kamion? K, kamion. K. Nastavi. A. Nastavi. M, Dž. M, M, miš, miš. Nastavi. I. Nastavi. O. Nastavi. N. Bravo. Bravo. Ja paseja ubenice, kaj vode studnice se skama, zap. Bravo! Što dalje? Bravo! Ne? Bravo!
Bravo. Ti si na redu. Grožđa. Jo. Sad ja. Lampa. Čekaj. Dž. I... Nema šta je ovo. I F. Sad ti. Olovka. Olovka. Dobro. Drvo. Zeka. Olovka. I olovka. I olovka. Dobro, ajde sad ti na redu ponovo. Opet ti. Ne znamo da je Z. Č ili Đ? Č. Čekaj da vidim. Đ bre. Đ i L. Sad ti. Bravo. Ajmo dalje, opet ti. Pošto si pogodio, opet ti. Imaš pravo. J. Gde je Ljuljaška? Ljuljaška. Bravo. Sedi lepo, ajde. Sedi onako s rukama. To. Tako. One, two, three. Idemo! Jel dobro? Pa nego šta je? Idemo! Igre. Kaži mi, kad si bio na rekreativnoj, si zaljubio u neku devojku? Pa, ne baš. Dobro, a što? Mislim, dobre su, ali ja sam odlučio da se venčam sa devojkom koja je najlepša na svijetu.
Koja? Katarina Miletić. Opa, ba to. Aha. Znači, ja i Rile ćemo da budemo rod. I Marina. Da. Ja... Pa dobro, ali moraš da pitaš... Moraš da pitaš, da hoće da ti bude žena. Pitao sam je Šta je rekla? da hoće. Kad je svadba? Kad napuni 18 godina. I Katarina isto. Dobro. Ima 16 godina. Ti sad čekaš, a? Pa to je još malo, za 8 godina. Da, za 8 godina. Dobro. Okej. Sa konjem. Ajde. O, Ana, gasi. Može. Ajmo da idemo. Može. A vidi, teta. Jaše. Konja. Bravo. Bravo. Radimo, pusti. Šta? Tako je, bravo. Ajde. Bravo. Pusti, puš. A vidimo. Jao, stavi tu, vidi. Tu je Fifi. Deda. Buši. Je, bravo. Ana, što kaže Ana? Je. Šta kaže Ana? Je. Šta, pusti Fifi. Pusti. Evo Anino, je, bravo, ajde. Opa.